Hajd! Hup! Hajd! Ne možeš. Momci! Čekajte njegu. Pustite meno. Bakite daske. Aj bakli da... Kali da samo. Slušaj mi, njega ne možda penemo na noge. Znači ćemo sad stvamo da prebacimo kola i samo ga okrenimo. Jes, daj daske. Aj požuri, ajde. Ajde već ide. Bakite se moja momci čuda. Pa samo bakli u paletu i to bakli. Pa samo hlavu da mu ne daj. Ne mogu stati. Samo glavu pa. Morate, ajde, dobro. Stani, bak tu glavu tamo ti. Ajde, pa, hoćete. Dobro, stani. Pređi konja, bak, donesemo to fino, pređi ga. Da. Ajde, mi da napravimo fino i da ga vidimo odmah. Mark, treba ti ništa, Mark, da ih. A opet je tada kon, vidi koliko metar tada. Daleko kako, kako su vi ljudi. Tu, taj, trati samo malo gore, tamo. Hoćeš kako? Ako ne skola vam. To. Evo, to je. Ajde, još, još, još. Ajde, ajde se. Dobro, dobar. To je to. A može da se spušti oko po dugu. E pa to po dugu pa da ga prevrnete, dignete. E to. Jedino da bakne konje iz kola. Pa mak digne iz kola, sve da ga zamuri. Čekaj, čekaj, stani, stani. Bolje da okrene kola stavno. Pa ja sam spušao po svojim kasu. Stani, stani, Dilija. Stani, stani. Kaži ga. Stani da krenemo kola ovako da ga svežemo. Po dugu, e, e. To, pa ja rekao. Da ga svežemo, ljudi. To, ispregni kola. Svežete ga za kola i onda kola lakše ne podići. I sa kolima da se vodi. E, e, e. E, dobro, ja reka njima, oni to... Ne svaćaju. Tako je Ligi. Orbe, dođi da se dođi, orbe. Tako, stani, ma, ma, ti ne. Ante, stani. Orba, to ne. Ovo, malo, ovo, malo, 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 E, tako, e, to, tako. Makni to osijeno, ne treba, pa ti se postavi. Da, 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 samo dajte malo kola rikvec, rikvec samo, ništa drugo. Malo, čurik, čurik, polako, polako, polako. Eto, dobro. To. E sada, na njega stoji kola, ljudi, na njega stoji kola. Vrati, matrepa, vrati. Vrati ih malo tamo. Dobre. Dobre. Znaš kako bih ja sad, onaj kola pa tuži, zavežem ovu. I preko kola. Jesi. I čemu da počujemo, daj za četiri noge da mu zavežemo, daj. E, i poluga, ono prevrtaj. Ajde. Eto. Ajde ga treba polako spuštati da se ne slomi. Da, neće tu kotare, moće ono bom dođa, neće, držat ćemo se. Ajde, ajde. Samo da kažu ovakav, da poruči, ništa druga. Jedino onda, kad mu svežete noge da vas ne ubije, ne mora... Mora ga polako spuštati. Ne, gledaj, kad mu sveže u svoje noge, daj mu ruku. Gledaj, gledaj. Sveži mu i druge. Stani. Stani, ali pa pušti. Evo, tu tek sad, daj plaći. Jedna mi spoži. Daj mu drugu sad. Daj na drugu to. Budi samo. Držaj glavu ođe, pa stegi u ođe. Daj, daj, nema. Ovo, neće sine. Ali morate mu približiti prednji za njima. Marko, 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 da se približi. Da se približi. Da se skupuj, da se... A ne možda si tako znaš ti. Držte ovo. Još i pokupi tamo, tamo, ne ovako. Sad ću ja, brate. Okupi i tamo još prema da, tim izvacima. Da, da, evo, ja, znaš, tako se bude izdao da ne ubije dobro. Neće, pa ješće široko, mora se da skomati i da spavi aj. Pola odmah. Zapali, zapali se. Ne da povrnemo. Znate kako se... Slušaj, da ga ne bi trebali malo pripoditi, prvo naleđe da on sada i jer će ga slomiti noge, ovako sad će ga slomiti. Neće, neće, neće. Nemo da ga vežeš noge, no uhvatimo sad svi ođu, da ga dižemo. I kola mi pa lako puštate. On je popularno. Ovo će nama uberiti. Neće, neće, neće. Daj, makar veni, ne uberiš, ne bori. Ajmo se, Marko. Ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo. Sreda, tri, četiri, sto, šest. Ajde, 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 kola sad, kola. Panuće, panuće, pada, pada. Stani, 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 stani. Ne, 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 makne mu glavu, makne mu glavu, ne, ne, slobit ćete mu noge, pušite taj konopac. Neće, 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 ne možete. Na daske, brate, više treba da vam, nemo da ga podigne, brate. Imamo i dvije daske, pa na daske sabi, pa ja imam. Da, da, evo i tamo, eto. Pa će ispod daske. Eto je tamo, najsredi na nju, eto ti je pa. Neće, kola, masta, na daske ćemo sad da ga pomoći. Ima još jedna daska. Primi, neće, neće. Neće, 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 neće,
Maksa, nećemo na Facebooku, ja sam o televiziji. Sluša, alo, alo, pri makni daska. Ma to, makni, ja sam si, ovdje krenuje. Ma, krenuje, već tu dosta, nemoj ima ekstra da grabode. To. Ima i gore ekstra, brate, stvarno, daj ću pite. Daj ću pići, imaš ima ekstra. Daj. Treba mi treba. A meni je problem, slušajmo, radi kola gdje će rade auta da nam ubuši. Slušaj, alo, u dasku samo da ispravim. Ispravije, vamo izvuci, vamo dole. I da mu se kod vas jedi sije. Sijeno, bravo. Ajde, mu se to obguli. Aj, neće, ja se ovdje. Da, na jod, gdje na jod, da, na jod, bacimo. Ima li jod tu? Aj. Da, to, ja se vidim. To veže se. Da, igdrog ili to da mu se upravi. E, pa, tu. Od, ja sam bilan. Nema joga,